Bog svima dečki. Želim naglasiti da mi je ovo tu moja comfy trenirka za ovakve dane kad sam doma i da sam zato stalno u njoj. Kunim se da imam druge majice i da se nekad presvlačim. I napokon kosa mi je malo narasla, ošišu sam se. Tako da više neću toliko nosi kape. Da, ovo mi je fora sad. Ok, na dobrom smo putu. Ali moram si staviti slušalice da se bolje fokusiram. Kad stavim slušalice onda imam osjećaj kao da radim nešto. Naslov odaje cijelu priču, dečki. Jučer sam bio na koncertu Hladnog piva. Ako me znate da ne slušam baš Hladno pivo. Nemam ništa protiv dečki, dobri su dečki. Ali, ne znam, fakat nikad nisam slušao Hladno pivo. Super su mi čak i pjesme. Pjesme su mi zapravo dobre od Hladnog piva, ali sam nikad nisam slušao Hladno pivo. Fakat ne znam zašto. I prijatelj mi je rekao, imaju sad zadnji koncert u Zagrebu, hoćeš li doći? Biće mi jako cool ili tak neš. Još onak prije više od mjesec dana. Ja sam rekao, ajde bet, zadnji koncert, tebi će biti cool, bit će fora. Idemo na taj shit. Išli smo na taj shit. Bilo je cool. Bilo je fakat fora. Ovo mi je prvi koncert. Uvijek mi je nos začepljen kad snimam ove videe. Možda mi je nos uvijek začepljen. Da, bio mi je to prvi koncert. Bilo je fora. Mislim kao prvi pravi koncert, baš da ono kupim karte da idemo negdje. Sjećam se da sam bio na neka 2 besplatna koncerta kad sam bio mali. Ali ovo mi je baš bio prvi koncert. Bilo je u Domu sportova. I bilo je mjesto za sjest na tribine, ali mi smo stajali. I ja kao čovjek ispod prosječne visine mogu reći da stajanje skroz od iza nije kao najcool mjesto za bit, zato kaj ono, kao jako malo toga sam vidio jer ekipa, kao prvo bilo je jako puno ljudi ispred mene, što znači da je bilo i dosta visokih ljudi ispred mene i jednostavno nisam mogao vidjeti baš sve. Da, to su neki short guys problems. U tim trenucima bi volio da sam 2 metra, sam da mogu malo pogledat iz skroz zadnjeg reda kaj se dešava na pozornici. Čini mi se da su u jednom trenutku pozvali nekog iz publike. I ja to nisam vidio jer sam u tom trenutku baš išao po pivu, čini mi se, ali čuo sam. I da, to je bilo jako cool. Kao zabri da te tak pozove na pozornicu. To je bilo jako fora. Bilo je cool vidjet Josipa kako uživa na neke pjesme. Fakat volim Josipa. Josip ni ne zna da ja imam YouTube kanal i da snimam videe gdje pričam o čudnim stvarima iz svog života. Ali da, eto. Ako ikad nađeš ovaj video Josip nekim slučajem, bilo je cool. Bilo je fakat fora. Još jedna cool stvar. Mislio sam da će imat žuju. Da će žuja biti. Jer to mi je nekak... Šator od žuje je bio ispred. Ja sam ljubitelj piva. Ljubitelj sam piva. Ovo tu su moje neke cool pive. Koje sam kupio u Žabcu. Fakat volim popiti dobro pivo. I očekivao sam da će biti žuja. I bio sam kao, ok, to je dobro. Prvu pivu koju smo popili, ja mislim da je bila žuja. Pive jesu bile malo skupe, 30 kuna je bila točena. Mislim da je prva piva bila žuja. A onda druge pive kad
kad sam dalje išao kupovat druge pive, bile su, vidio sam bačve iz pivovare Medvedgrad i plastične čaše pivovare Medvedgrad i dečki, znate da sam ja nahajpan na to. Obožavam te dečke. Čak ih pratim na Instagramu, shoutout pivovara Medvedgrad. To je jedina pivovara za koju se osjećam dobro i to fakat ne znam zaš. Kao nikad neću biti kao da buržuja Karlovačku. Fakat nije sve jedno za sve te pive. Ali ova pivovara ima posebno mjesto u mom srcu. I nisam sponzoriran. Dečki, vjerovali ili ne. Sa svojih 70 subscribera nisam uspio pokupiti još sponzora. Ali ako se to ikad desi, to će biti jako cool. Da, fine pivice pivovare Medvedgrad. Šta je još bilo? To je više manje to. Nije predugo trajalo. Prije ponoći je završilo, što je fora. Cool shit. Fakat cool shit. Bilo je, većinu pjesama naravno nisam znao jer kao ne slušam te dečke. Ali neke pjesme koje sam znao bilo ih jako lijepo pjevat. I bilo mi žao kad onda nisam naučio više pjesama jer znao sam totalno još prije mjesec dana da idem na ovaj koncert. Mogao sam se malo bolje spremiti, ali kao nisam išao jer ja volim hladno pivo, nek sam htio se ići zabaviti malo s Josipom. Da. To je uglavnom to, koncert je bio cool. Sviđa mi se. Mogu biti na još neki koncert. Kužio sam da nije to tak loše. Uvijek mi se sve to činilo loše. Ok, klubove mislim da nikad neću voljeti. Jer, ne znam, glasna muzika, čudne stvari i sve to. Ali ovo tu je bilo lijepo. Bilo je ekipe mojih godina i bilo je starije ekipe. Tako da, ne znam, bilo je smiješno. Ne smiješno, bilo je fora. U klubu uvijek čini mi se da odem u klub da bi vidio jako puno onak ekipe od 15 godina. Što je kao, i oni se moraju zabaviti nekak, jel? Ali kao ne želim se ja zabavljati s tim dečkima, kao. Nije isto. Evo neki videi, totalno mogu sam editat video i ubaciti video ovi tu. Ali ću ovak pokazati. Bilo je fora. Snimio sam si tak par videa. Nisam bio basic Instagram ho i objavio ih. Nek sam si sam snimio da pošaljem mami. Tak. Bilo je fakat cool. To sam ja bio tamo, dečki. Da. To je uglavnom to. Imam ovo nije announcement, ali idući tjedan radim na nekom self-improvement sheetu. Idući tjedan imam Crazy Dopamine Detox. I taj video, želim snimiti video o tom. Svaki dan zabilježavati, jel se nešto mijenja, jel to. Samo onako eksperiment za neki self-improvement, self-growth. Mislim da bi moglo biti okej. Tako da, ovaj tu video je bio sam htio malo pričati o tom kak je bilo na koncertu, to je uglavnom sve. Ja. Idući tjedan će biti cool video, točnije onda za tjedan i pol ili koliko već. Ja čekam. Biću jako strog prema sebi idući tjedan i zanima me kako će biti. Jer nikad nisam radio dopamine detox na tjedan dana. Radio sam maksimalno jedan dan, čini mi se. Tako da. Biće zanimljivo. Zanima me hoću biti cranky, hoću biti motiviran više. Ne znam, vidjet ćemo. Biću baš labret. Vidimo se, dečki. Pozdrav.